Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Kao što sam rekla, obećala sam da ću snimati neki DIY. Danas je isti dan, ali nema veze. Rešila sam da snimam pošto mi je bilo malo dosadno, pa sam htjela da sredim ovu čarapu, pošto još je dan posle nove godine, do Božića želim da mi da sredim, iako ja imam tamo jednu moju čarapu što sam kupila, ali nema veze, imat ću sada dvije. Ja sam ovdje pripremila i nešto što ne ide uz ovo pakovanje, zato što htjela sam da imam i malo više toga, ali htjela sam da pripremim i onaj pištolj lepak, ali sam zaboravila da sam ga pozajmila drugarici pre neki dan, pa nije stigla da mi je vrati, ali nema veze, snašla sam se, pošto imam razne vrste lepkova kući. Uzela sam oholepak. Znači, ja sam uzela oholepak. Ovdje imam dosta šljokica koje sam isto uzela. Uzela sam jednu četkicu koju koristim za razmazivanje šljokica. Naprimjer, da napišem nešto. I uzela sam ova tri. Uhu, kao lepka sa šljokicama. Nisam uzimala ono veliko pakovanje, ona velika dva pakovanja, nego sam uzela jednostavno ova dva, zato što ih ima sada. Sada ću ja da raspakujem i ovu čarapu, pa možemo da počnemo. I evo, izvadila sam čarapu. Ona izgleda ovako. Dobije se ovako kao čarapa i ima da se otvori, ali sve treba da se poveže. I ovo, dobila sam ove dve kao krpice. Onda ova čarapa ima ovdje kao dva dijela isto, ali treba sve da se ovim koncem poveže. Sad sam razumela zašto se to dobilo. Pa ja ću sada da počnem sa povezivanjem, pa vam se javim kad završim. I da, sad ću namestiti kameru da možete da vidite dole sto. Ne znam koliko vidite, ali sada ću sa ovim končićem da počnem da ovo šijem. Samo da vam se javim, to izgleda ovako. I sada se ovaj končić kači na to. I evo, zavezala sam i sad treba da počnem da šijem. I ljudi, samo da vam se javim, isplala sam ovako ovaj čitav deo i sad sam negde ovdje. Ne znam koliko vidite. E, tu sam. I par puta sam se zamrsila, tako da javim se posle. I da, ljudi, upravo sam napravila jedan ogroman fail. Zašila sam ovo belo samo sa ove strane dok sam šila ovo, a nisam druge, tako da sad moram dvostruki sloj šivanja. Jej, baš se raduje. Tako da javljam vam se kad ušijem i drugi deo. Šijem plastično miglo. I da, ljudi, mislim da sam još jedan fail napravila. Da sam ga zašila ukrivo. Recite mi u komentarima da li je ovo ukrivo. To. Evo, ravno stoji. Mislim da jeste. I da, tek sam sad provalila da to može da se šije i gore. I mislim da je trebalo gore da izgleda ovako, a ne ovako. I sad zašit ću ovo naravno isto ovako. I... Tu sam mislila da napišem nešto, tako da mislim da će mi ovako biti i slađe. I da, ljudi, da kažem, ovo ima i ovdje, i ovdje rupice i s ove dve strane, tako da to može da se namesti kako hoće. Tako da to i nije fail, meni je ovako mnogo slatko.